Dobro jutro, dragi moji tangerosi, budući tangerosi. Sada je trenutno 10:04, vraćamo se sa subotnje milonge, Golden Experience u Bratislavi i odlučili smo malo da se prošetamo po centru, da vidimo kako su osvetlili i kako izgleda centar grada. Pa evo sada pravimo mini specijal reportažu o divnom centru grada, starom centru grada. Tako da, u svakom slučaju, super smo se proveli. Plesali smo celu noć i sad evo pred spavanje malo se šetamo. Svakako grad koji preporučujemo da obiđete i da provedete barem jedan vikend ovde. Sutra idemo u Beč na izlet, pošto je samo nekih 80 km udaljen od Bratislave. Tako da ćemo, ovde je neka instalacija, tako da ćemo sutra biti i tamo. Pa eto ideje za sledeću godinu, rana jesen, da posjetite i ovaj grad i ovaj festival. Ciao.